List Politika od 15. maja donosi na strani 7 dopis o čudesnom ozdravljenju jednog šofera. Donosimo taj dopis skoro u celosti zbog njegove interesantnosti. Pre 16 dana mladi Albanac Bano Petri Kosti, šofer iz Korče, vraćajući se u Korču, zanoćio je sa praznim kolima na otvorenom putu na mestu zvanom Ćafasan. Po noći Bano nije smeo da produži vožnju zbog toga što mu se pokvarila svetlost na automobilu. Kada se sutradan probudio, on je na veliko zaprepačenje primetio da je potpuno izgubio moć govora. Preneražen, seo je odmah u automobil i požurio u Korču. Pišući na hartiji, saopštio je tamo svojim roditeljima šta mu se dogodilo. Pošto su se roditelji posle prvog uzbuđenja pribrali, oni su odmah pozvali lekare da ga pregledaju. Međutim, lekari u Korči nisu mogli ništa da pomognu. Sutradan su roditelji odvezli Banu lekarima u Tiranu, ali je to ostalo uzaludno. Od tada je mladi Bano, kome je sada 21 godina, sedeo kod kuće oplakujući nečujno svoju sudbinu i zao udis koji ga je snašao. Pre 4 dana, kako danas on sam izjavljuje, njemu se u snu javio sveti Naum i pozvao ga da poseti njegov manastir i prenoći na njegovom grobu. Odmah sutradan ozarena lica, Bano je opet pomoću pisanja saopštio svojim roditeljima svoj san i kazao im da je rešen da odmah krene na put za manastir. Roditelje je odmah, čim su saznali kakav je san snio njihov sin, obuzela potajna radost i brzo su otpremili Banu na put. Kada je Bano preksinoć stigao u manastir, on se prijavio igumanu manastira ocu Stefanu. Mimikom on je igumana molio da ga pusti u manastir odmah da tamo prenoći. Trebalo je dugo vremena dok su se objasnili Bano i iguman Stefan. Najzad igumanu je također mimikom saopštio da je već dockan i da će mu dozvoliti da prenoći u manastiru tek narednog dana. Ali mladi Arbanas je ostao uporan i počeo da preklinje plačući, krsteći se i klečeći pred igumanom, tako da ga iguman Stefan, pošto su došli neki kaluđari, pustio najzad u manastirsku crkvu. Čim je ugledao u crkvi grob svetog Nauma, Bano je klekao pored njega i u tihoj skrušenosti počeo se moliti za svoje isceljenje. Kako je noć izmicala sve više, to su ga kaluđari ostavili samog u crkvi, a oni se povukli u ćelije na počinak. Juče izjutra oko 3 sata, kada je kaluđar Makarije ustao i ušao u crkvu, pre nego što je počeo da služi jutrenje, zakucao je na vrata odeljenja u kom je Bano ostao. Kao odgovor na kucanje, iz odeljenja se čuli neartikulisani glasovi. Za oca Makarija bilo je to pravo za prepašćenje, pa je odmah ušao u odeljenje u kom je Bano ostao. Našao ga je kako još spava. Pošto me očitao jednu molitvu, otac Makarije počeo Banu buditi. Čim se počeo da budi sna, mladić je počeo naglas da plače i da glasno zahvaljuje svetom Naumu što mu je povratio moć govora. Začas se oko njega našlo nekoliko kaluđera koji su bili ne malo iznenađeni slušajući razgovetni govor mladića, kome se jezik posle 16 dana ponovo odvezao. Bano mi ispričao kako ga je čim je ušao u crkvu opio miris tamjana i sveća, tako da je ubrzo zaspao. U snu mu se opet javio sveti Naum i rekao mu da će, čim se probudi, ponovo progovoriti. Ovaj slučaj u narodu je još više pojačao verovanje u moć svetog Nauma, za koga je i do sada verovao da svojim čudotvornim moći isceljuje i pomaže ljudima.